Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Kao pobednik Beovizije dobijam 0 poena od crnogorskog žirija i to je zaista bio onako skandal veliki. Da, udar. Veliki udar i ja sam se tek tad prvi put našla oči u oči sa tim šta znači muzika, umetnost i šta taj show biznis, o kom nisam znala apsolutno ništa. Ama te osvesti. Da. I onda sam razmišljala, pa čekaj, da li je ovo za mene, ako je ovo ovako. Ona je odlučila da napiše tekst o Tre Sorelle, o 3 sestre, ona legenda iz Bokokotorskog zaliva, Tre Sorelle, 3 sestre koje su bile zaljubljene u istog čoveka, u istog mornara i kako on nije znao koji će od njih 3 da oženi, on ode na pučinu, a one su ostale doživotno da ga čekaju u svojoj kući. Nećete verovati, oni bukvalno proveravaju i karijeru pevača koji nastupa sa njim. Znači, ne sme da ima skandale, mora da ima, kako da kažem, neke predispozicije da uopšte ne može biti samo dobar pevač, nego mora da ima i dobru karijeru. Dobar, kako da kažem, renome. Da ne se kači bilo koji sa nego. Da. Ja tek sad vidim na ovoj slici gde sam ja mala, ja sam ova desno. Ja tek sad vidim da Nina moja liči tu. Ama bukvalno jaske ti ga kaže ali svi kažu da liči na Ivana. Jaske ti ga isto. Svi kažu da liči na Ivana. Da. Svi. Tako da, ali ipak liči malo i na mene. Ali ne može svako to. Prosto, znaš, ti crnci imaju u sebi. Voz. Odbaja ga. Mislila sam da je zemljotres.